Poštovani prijatelji, dobro veče. Danas je sreda 16. novembar uveče. Verovatno će video biti pušten sutradan. Posle par emisija vezano za Tursku, našu ekonomsku situaciju, malo da se okrenemo Ukrajini, ali ponavljam, što se tiče makroekonomske situacije, voleo bih da nisam u pravu, ali naša ekonomija, evo, ko ima vremena, uvek može kupiti ovu knjigu Srbija u savremenim geoekonomskim procesima. To je jedna knjiga od blizu 500 strana, B5 formata. Eto, možete pogledati. Ovo su ipak kolege eminentni autori, evo imate ovde i sliku raspukog dolara, ali poziciju Srbije. Dakle, jednostavno jedna situacija da ta makroekonomska koncepcija jako blago korigovana u odnosu na neomonetaristički, neoliberalni koncept, u najvećem je zadržala te prerogative i, dakle, ekonomija funkcioniše u jednom kolonijalnom smislu. Dakle, mi imamo povremeno, odnosno rast društveno bruto proizvoda u zadnjih 4-5 godina u kontinuitetu, prošle godine rekordnih 7%, ove godine će biti verovatno oko 3%, ali kad pogledate strukturu toga, dođete do sledećih zaključka. Ako izuzmemo da je jedan deo napumpan uzimanjem bilansa na taj način i korišćenjem PDV-a na uvoz kao prihoda i tako dalje i tako dalje, korišćenje i sive ekonomije u ovaj bilans ekonomski, da on nije baš tako veliki kao što se prikazuje, ali na stranu mora se priznati da sa radošću da postoji izvestan rast, međutim, struktura privrede je neokolonijalna jer je 90% bankarskog sektora, poslovnih banaka, u stranim rukama, a sa druge strane i dobar deo industrije i neki drugi privredni grana, naročito ovaj u trgovini. I onda kada to pogledate, strane firme nose zaradu u kući, ovde dobijaju određene privilegije od države Srbije i stanovništvo dobija plate, međutim te plate se ulažu u potrošnju, opet najveći deo trgovinskih lanaca je u stranim rukama i oni nose taj novac, daju kredite ovde prilično nepovoljne, a mogu bi da se substituiše, pošto nemamo dovoljno, ne dovoljno, mi skoro uopšte nemamo poslovnih banaka, ima AIK banka, ne znam, Poštanska štedionica i tako dalje, to je beznačajan skoro procenat u odnosu na strane poslovne banke u Srbiji, i onda oni, zahvaljujući tome što Narodna banka uglavnom sad nešto manje, sad je to korigovala na sreću, ali to je samo ublažavanje negativnih trendova, da je visoke referentne kamatne stope, onda se ugrade poslovne strane banke u to u Srbiji, postavljaju visoke kamatne stope u odnosu na naša pravna i fizička lica, dakle i građane, i dobitak nose kući. Vi ste mogli videti da je kamata na sredstva koje mi dajemo bankama zanemarljiva, a da ako vi prekoračite minus ili uzmete kredit, da daleko više plaćate, ali su to strane banke, nema razvojne banke kao substituta GEP-a. Dakle, razvojna banka bi mogla da daje kredite građanima i pravnim licima i državi Srbiji, odnosno to bi mogla u velikim iznosima da bude centralna banka koja je kastrirana, jer ima jednu samo kastrirajuću odredbu, da ne mogu da daje državi Srbiji i pravnim licima pozajmice Narodna banka Srbije veće od 12 meseci. Znači, da nije toga, ona bi mogla Srbiji da da pozajmicu, recimo, na 20-30 godina sa beznačajnom kamatom i da to pojede inflacija, i faktički centralna banka može jednim delom, što rade banke drugih zemalja, da kreditira sopstvenu privredu i sopstvenu državu. Ovako se pozajmljuju sredstva na berzi stranog kapitala, ali to ćemo posvetiti posebne emisije. Ja sam se samo ovde u nekoliko, evo, 4 minute osvrnuo na to. Idemo sada na Ukrajinu, a vi najbolje znate prema vašem budžetu, dakle imate skok cena i vi ste u makazama, uvek cene više rastu nego vaš dohodak i faktički smo sve siromašniji i siromašniji, a zadužujemo se i na nacionalnom nivou.
I sad kada skoče cene kamatnih stopa, bile su vrlo, vrlo niske i u SAD-u, dakle dolar i u odnosu u Evropi, onda ćemo se naći u jednoj zamci gdje ćemo morati da izdvajamo mnogo veća sredstva da bismo otplaćivali strane dugove koje stalno dospevaju i kamate. A što se tiče Ukrajine, situacija je sljedeća. Vidite, ovo je jedan rat koji se vodi ovde, i to je jedan rat koji se vodi i u regionu i prema nama. Sada smo mogli da vidimo da Hrvatska daje 14 helikoptera Ukrajini M-8. Dakle, Hrvatska je faktički u ratu protiv Rusije. Vi možete videti, nekome je to dosadno, dakle ja mogu stvarno da razumem čoveka koji radi 8 do 10 sati dnevno, užasan ima prevoz, bilo da ide ređe sobstvenim automobilom ako ima privilegiju, bilo da ide gradskim saobraćajem, užasne gužve, ljudi čekaju, govorim za Beograd, ali verovato je tako u mnogim drugim mestima u Srbiji, i ljudi su neraspoloženi, onda kada čuju da ja spominjem, ne znam, neke botove ili neke stvari, onda se iznerviraju i misle da ja preterujem, ali stvarno Hrvatska vodi jednu ofanzivnu terorističku aktivnost prema nama. To možete pogledati, evo, bilo gde, evo, pogledajte na kojim god hoćete televizijama koja i YouTube kanalima koje ne primenjuju formulu koja je veoma skupa i koja iziskuje značajna finansijska sredstva koje mi najčešće nemamo, da se komentari ne puštaju, a to važi i ne samo na YouTube, to važi i na internetu i ostalo. Dakle, oni povode prema nama veoma, veoma ofanzivna dejstva, naročito po ukrajinskom pitanju. Dakle, oni vode jedan propagandni rat čiji je cilj ukazati na neperspektivnost da se ne uvedu sankcije Rusije. Mi kad bismo uveli sankcije Rusiji, a za šta su zaduženi ljudi, njih šaka jada u Srbiji po broju, i vrlo imaju uticaja, imaju tehnološki sredstava, imaju logistiku, oni se finansiraju u borbi protiv malignog uticaja ruskog ovde, to je jedan NVO sektor, plus, dakle, Hrvati im pomažu, tako da između paradoks između neoustaških grupacija i naših drugosrbijanaca koji su finansirani za to, postoji određena saradnja. To nije nikakvo preterivanje, to je prosto realnost. Njih povezuje zajednički cilj da izvrše pritisak na većinsku populaciju i vlast, kakva je takva je, ja mislim da je iz mnogih stvari loša, ali ona je takva ovde, sada, i da se vrši jedan pritisak i na javno mnjenje i na vlast. Dakle, vlast nije jedna celina, ne znam, kao ovaj telefon. Ona je sastavljena iz mnogo političara, čak i više političkih stranaka, i ona nije jedna celina. Sigurno da u vlasti ima vrlo problematičnih ljudi, ali ima ih nešto bolje. Tako da se taj pritisak vrši. Mi smo videli da je Zoranu Mihajlović zamenjena, što je dobro, ove zamenila još gora ministarka. Prema tome, vlast u celini ne može da dobije neku prelaznu ocenu, ali dakle, vrši se pritisak da se uvedu sankcije Srbiji, što bi se jedne strane umanjilo bilo kakav ozbiljniji upliv Rusije u regionu, sem na obično stanovništvo, a tu još mislim pored Srbije na Republiku Srpsku i manju meri Crnu Goru i Mađarsku i neke, pa i Bugarsku, bez obzira na vlasti u Bugarskoj je snažno prorusko raspoloženje, tradicionalno u stanovništvu, imaju političke stranke u opoziciji, ali da se vratimo i na kraju predsednik vlade, predsednik mislim da je Radek isto tako nije antiruski orijentisano. Dakle, kada bi mi uveli sankcije Rusiji, vi bi automatski izgubili dobrim delom njenu podršku, onda bi otpao ovaj slučaj za Kosovo i Metohije, gde imamo, dakle, da se prave ove prave pravcate kasarne, ne samo za policiju, nego onu vrstu vojne policije i specijalce na severu, čime se sever okupira i iza toga stoje Sjemeričke države. Prema tome, Sjemeričke države vas teraju, pritiskaju da potpišete priznanje, a u isto vreme vrše reviziju svih dogovora na našu štetu, instaliraju šiptarske policajce i specijalce na severu stalno i vrše okupaciju naše teritorije i bukvalno. Prema tome, nama je potrebno ovde jedinstvo, nama je potrebna komunikacija. Hrvatska ne samo da faktički je zaraćena strana sada, ako
odobri i ove helikoptere, ali bez toga dobrim delom, i mi smo izloženi jednom pritisku višedimenzionalnom. Ja, koliko sam obavešten, izgleda da je ponovo Agrokor sa Todorićem otkupio dobar deo i većinski deo akcije iz ideje, koliko mogu da saznam od ljudi koji tamo rade. Ali vratimo se, dakle, Ukrajini. Imamo tu našu neku slobodu komunikacije, ljudi to prihvataju, ljudi razumeju. Dakle, nisam ja ukazivao na određene propuste vezano za duboko, to bi rekao i Rusi, opozdajet, zakasniti mobilizaciju. Već je to jedan strašan čin koji je sada već je potpuno jasno uslovio i političku pa ranu, možda i katastrofu kratkoročnu, napuštanje desne obale Hersona, ali šta je tu je? Dakle, ovde da se ne vraćamo, da je Putin se čak i smeo i rekao nismo angažovali ni 15% kapaciteta i tako dalje. Pogledajte Pepa Escobara, pogledajte sada u aktualnostima ovog pukovnika Pešića, koji je bio izlagao u emisiji sa Dražom Anđelkovićem i bio je ovaj sedi, zaboravio sam ga, mlađi čovek, bio sam sa njim u emisiji i bio je moj kolega Slobodan Janković iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu, i vidjet ćete i da je analiza gospodina Pešića, pukovnika srpskog, pokazuje da je Hersonski desna obala evakuisana zbog neblagovremenog priliva vojske i da se mogla čak i da se koriguje prema severu, dakle Depčak, mislim da se zove mesto koje je izgubljeno, još u prvoj nedelji oktobra, i da je to uslovilo čitavo povlačenje, a da vojska da je došla blagovremeno, išlo bi se ka Nikolajevu, i ovde je čitava jedna strateška komponenta uzdrmana. Međutim, šta je tu je? Dakle, ja nisam prigovarao u vezi toga, nego kada sam potpuno bio siguran da je to neverovatan previd, i to ne kašljenje 15 dana, 20 dana, to je kašljenje 4-5 meseci. 4-5 meseci. Predata je u štampu, mogu da vidim, preomljenu, dakle, svi razumeju što znači, to je u PDF-u knjiga. Moja knjiga Ukrajinska kriza i ukrajinsko-ruski sukob 2019-2022. Ona sad izlazi iz štampe. Dakle, u toj knjizi, dakle, ta knjiga je iza mene, pisao sam je mesecima, dobio sam pre toga na konkursu Ministarstva nauke sredstva, ona ide sa grbom Ministarstva nauke Republike Srbije. Dakle, to je to kada ja nastupam u javnosti, ja nastupam faktički u ime, pa gotovo zvanični stavovi u ime Instituta za međunarodnu politiku i privredu, da imam maksimalnu podršku. I to je ono što pritiska, hajde da vratim ove hrvatske ustaške botove, jer sad recimo kada se pojavi neka emisija, oni svuda tamo gde mogu da se napišu komentari, tako silovito udaraju, to su hiljade. Naravno, naši građani podržavaju, ja im se zahvaljujem, uvi su naši bolji, ali to nisu obični komentari. Znate, oni se uglavnom grupišu oko toga da potpuna devastacija mene i stavova kao ličnosti, znači ili da sam lud, ili da sam ciganin, Rom. Dakle, to su dve grupe komentara. Nisu verovali da god dođem kad upozorim, evo sad na Helmcastu pozove me mladi Nikola, gde smo imali jednu odličnu emisiju sa blizu 200.000 pregleda pre jedno par meseci, i on me ponovo pozove. Ja sam prihvatio da budem sa Dikićem u emisiji. Ne znam, mislim da je to bilo jedno mučenje i mislim da treba polako da relaksiram te neke emisije koje nemaju, pošto inače uništen kanal Helmcasta, nažalost, i sada se zove rezervni položaj. I to jako malo ljudi gleda. I kad jako ima malo pregleda, ne znam, ovde ima 11.000 za jedan dan, onda ti botovi, to onda ima određeni uticaj. A kad je 100-200.000 pregleda, onda naši građani to prekriju. Dakle, ne treba gubiti vreme. Ja naravno dugo sarađujem sa Helmcastom, znači Helmcast je uništen.
Uništili su ga dojavama, razni pritisci, znači kada se žale YouTube-u da je to teroristički kanal i naravno iza toga stoje određene atlantističke strukture, onda je taj kanal blokiran, uzme mu se monetizacija i onda samo se sad tu stavljaju izveštaji Zarkovića iz Donbasa, koji bi onako bili blokirani od YouTube-a i sad za dž idu, takve, Helmkast nema ni dinara od toga, a onda imate novi kanal Helmkasta rezervni položaj. Dakle, to je sudbina svih medija ovde ili većine medija koji imaju simpatije izvesne za Rusiju, dakle, onda im se pritiskaju na različite načine. Vidite, moj kanal se drži, ja držim do određenog nivoa, dakle, ne dozvoljavam neke forme koje bi mogle ozbiljno da štrče i da zbog toga imam problema na različite načine, ali vi kao što vidite na jedan uljudan način, dakle ne moram da vam navodim koliko je medija eliminisano i pogledajte čak i Sputnik ovde u Srbiji je uništen kanal i on se zove rezervisan, cenzurisan, izvinite. Dakle, ovo je rezervni položaj, ovi su cenzurisani, i tako dalje, i tako dalje. Znači, evo to tek toliko o slobodi izražavanja. Vama hvala, to je za mene jedno prijatno iznenađenje. Ja sam ceo život imao na neke medije, i to mi u opisu posla tamo piše. Ja, mi pišemo izveštaje krajem godine, u koliko smo medija bili, grubo, ne traži se sad da se to baš nabroji. Tako da je poželjno da se mi odazivamo na pozive medijima. Ja sam proteklih godina, i to razgovaram sa ovim drugarima, profesorima, da ne nabrajam, doktorima nauka, generalima, u paketu smo dobili šansu, ne znamo do kraja šta se krije iza toga, hvala onima koji su to omogućili. Ali, kažem, ovaj kanal, moj mali kanal, ja sam ga stekao preko Tesla vizije, koji su mi dali da koristim njihovu iz Los Angelesa. Dakle, to je srpski dijasporski u Americi studio. Ja sam pod grbom Tesla vizije krenuo od 2018. tokom 2019. sve do marta 2020. kada je zbog pandemije došlo do blokade i saobraćaja i svega i posle sam izgubio, odnosno taj više studio ne koristi se u komercijalne svrhe i nastavio sam ovde sam. Taj kanal je nastavio da životari, ja sam nekoliko emisija organizovao kod Zlatanovića u studiju i to su bile lepe emisije, setite se emisije sa Draganom Trivković, sa Alekom Račićem, sa Srbom Vasiljevićem, još neke, a onda posle toga sam imao i onu tehničku mogućnost da radim interkontinentalne emisije. Isteklo je tim softverima vreme, novi su skupi, moraju da se plate originali. I neverovatno, kada se već izgledalo da ovaj kanal zamire, da ima mali broj pregleda, hvala vama, ja sam prvo stidljivo počeo da snimam jednom u 2-3 nedelje, pa jednom nedeljno, i hvala vam na ovom poverenju, hvala vam na interesovanju i to mene motiviše da češće snimamo. Evo, gledajte kakva je situacija u Ukrajini. Dakle, nema nikakve sumnje. Neka ne zamere oni ljudi koji su rusofili do kraja. Ajde, ja sam negde, ali da mi se ne ugrozi profesionalnost. Ali definitivno je rusko političko rukovodstvo ozbiljan propust napravilo kada nije mobilisalo i prinelo obnovu vojske, što je uslovilo sve neugodnosti sa kojima se Rusija susreće od zastoja u operacijama već početkom jula do povlačenja u septembru, oktobru i ovo sada u novembru vezano za Hersa. Dakle, to je apsolutno, možemo biti sigurni. I vrlo stidljivo su i naši stručnjaci, koji naravno nisu plaćenici NATO-a, njih ima, ali među vojnim licima manje, počeli o tome da govore i sada je to jasno. Evo, imate u aktuelnostima da naši pukovnici otvoreno o tome govore, to prosto nije tabu, mi smo civilizovani ljudi i prosto nije ovo ni vreme diktatura, može se o stvarima govoriti. Sada je to potpuno jasno, ali šta možemo, neće sada da se svet sruši, ide se dalje, bilo je u mnogim sukobima previda,
Ruska strana ima veliki kapacitet da dobije ovaj sukob. Ključne odredbe su donete početkom oktobra, krajem septembra, a to je o referendumima i posebno o mobilizaciji. Ovih 300.000 mobilisanih koji se još uvek uigravaju i nekoliko desetina hiljada dobrovoljaca. Do sada je na liniju fronta došlo oko 50.000 nepunih te grupe vojnika, a još nekoliko deseti, oko 30.000 je tu i u pozadini, ali na teritoriji bivše Ukrajine, ovih novih oblasti. Međutim, najveći deo, preko 150 do 200.000 se nalazi u reonu centralnog černozemnog regiona, to je Bjelogorska, Kurska oblast i ima 10 do 20.000 sigurno u Belorusiji. I ostalo je nekoliko desetina hiljada u sektoru Rostova na Donu. Dakle, ako posmatramo raspored te prispele ruske vojske, moramo da kažemo da ona nema kvalitet ovih 150.000. Sad je to potpuno jasno. Da, znate, 150.000 i nije bilo više vojnika profesionalnih ruskih. To su veoma kvalitetne jedinice. Ponajkvalitetnije koje postoje. One su iznele ovaj sukob. To su profesionalna vojska. Ali je nesporazum u tome što Rusija ima 1.200.000 po novome profesionalnih u vojsci, ali to nisu svi borbeni vojnici. Dakle, ne, nije to bukvalno, sad ćete 500-600 hiljada. To su manje brojke, od čega je oko 180 hiljada, mislim od tih blizu 1.200.000 hiljada u Mornarici. E gledajte sada kada to vidite, onda ova vojska koja dolazi, koja nije to kvaliteta, odmah da kažem, to je nešto slabije kvaliteta, ona će biti dopuna. Ona sada je imala otprilike oko tromesečnu obuku. Pa znači da je polovinu te obuke mogla da ima, ali da se već kontingenti neki tu dovode i Ukrajinci prebacuju svoju vojsku u ka Zaporožju, gde mogu da imaju još jednu loptu, kako sam ja to nazvao, pre ove kišnog perioda i pre onih prvih zamrzavanja, da pokušaju da nešto postignu. Ruska strana ima inicijativu, a i ono što smo zvali generalna bitka za Donbas, malo napumpano i zna se šta to znači, to je Donjecka administrativna oblast, i tu se postižu povremeno određeni napreci svaki dan. Najzad frontu ka Lugansku i ostatke Harkovske oblasti, koji nisu veće od 1.000-1.500 kvadratnih kilometara, tu je ruska strana takođe defanzivna i postoji opasnost da i tu Ukrajinci, pored Zaporožja, izvrše određeni pritisak sa eventualnim, moguće nešto i da postignu. Ono što je glavna ruska lopta jesu sledeće karte. Pod A, ova bombardovanja koja postoje svuda po Ukrajini. Pod B, to je ova vojska kao glavna udarna pesnica. Gde će ona da udari, to se ne zna. To je velika tajna. Ukrajinci prema Belorusiji pokušavaju neke prepreke da prave, ali to sve može da ima izvestan ili ograničeni efekat. Prema tome, kada se sagleda, ruska strana će nastaviti da bombarduje energetski sektor i neka značajna postrojenja u Ukrajini, a sa druge strane će popunjavati i jačati snage u ove četiri oblasti da se zaštiti od prodora Ukrajinaca, naročito u Zaporoškom i Lugansko-Harkovskom pravcu, s time da bi u ovoj bici za Donbas mogla da nastavlja, tu su ovi Čečeni, odnosno tu su pre svega LNR, DNR snage koje su sada ukupljene u ruski vojni sistem i Vagnerovci, a u isto vreme glavna udarna pesnica ovih snaga koje sam spominjao, ona bi mogla da se negde upotrebi. Gde, to ne zna niko. To niko ne zna, međutim, bilo bi logično da se sada, kada je na levoj obali Dnjepra ruska vojska,
da se pokuša završiti posao u Donbasu. Dakle, odbaciti od Donjecka, zauzeti Kramatorsk-Slavjansk i ovi ostali predeli u Donbasa i onda odatle krenuti na zapad. Dakle, ta ofanziva bi mogla da bude tu. Izvinite, a mnogo manje bi moglo da se forsira Dnjepar i tu da se nešto uradi. Naravno, postoji ta karta da se udari iz centralnog černozemnog regiona ili Belorusije, ali ja ne verujem da to može da bude u sledećih mesec dana. Pre bi bilo logično da u ovih mesec dana se nastave bombardovanja i da se postignu već neki osetniji rezultati u toj bici za Donbas, gde je najvažnije da se zauzme Bahmut, jer to bi onda uslovilo da se po dijagonali udari najzad ka Kramatorsku i Slavjansku. Dakle, ukratko, te stvari tu izgledaju. Videli ste ova zatezanja oko ove dve projektiva koja su pala na Poljsku. Tako da kada se sve sagleda, naravno vrlo brzo se je ispostavilo, dakle Zelenski laže, vidi se da su to bili ukrajinski projektili, prema tome ova tačka, ne znam, 4 ili 5 solidarnosti u NATO-u nema šansi da se aktivira. Zelenski je uhvaćen u jednoj od brojnih laži. Ali da se vratimo još ovde, zaista one informacije koje dolaze do mene da je pojačala uticaj patriotska opcija u Rusiji da izvesno potiskuje neoliberale, ima argumenata, razmere je teško proceniti, ali ima argumenata. I ne znam, Rogozin koji je došao u Novorosiju, odnosno te nove oblasti, koji je veoma bitan po tom pitanju, onda tu su takođe i Kadirov, tu su i neki generali. Dakle, nije simulirana ta razlika u eliti u Kremlju, ali se čini da je patriotska opcija preuzima situaciju u svoje ruke i da bi to moglo, uključujući generalštab, dakle ja i dalje mislim da generalštab nema značajnu odgovornost u slučaju kašnjenja mobilizacije, ali to na kraju nije ni bitno. Otpada sve manja i manja šansa za neki truli kompromis da će Moskva prihvatiti, ne znam, i da će se sporazumeti, da će doći do mira i primirja. Mislim da ona to ne može da prihvati i to pokazuju brojni pokazatelji. Prema tome, mislim da će se sukob nastaviti u određenom intenzitetu gde, kažem, ruska strana će pokušati ovde u Donbasu da poentira i paralelno bombardovanja, a velika karta je ova velika ofanziva za koju ne znamo gde će i kada da bude, ali morala bi da bude. U tom smislu i dalje sam ogromnim procentom uveren da će Rusija dobiti sukob. Da li će on značiti i povratak u Herson ili čak dalje, to u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, verovatno, ali u ovom trenutku će biti izvesno da će se Donbas gotovo sigurno u sledećem periodu da će se neki rezultati tu videti i da Rusija će povećati do određene mere broj vojnika i preko ovih 320.000 koliko imaju sa dobrovoljcima ovaj talas. Koliko će to biti, neki moji prijatelji koji imaju informacije govore da to može da ide i do 500.000. Vidjet ćemo, pratit ćemo situaciju. Eto toliko, hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.